Nakon povratka iz Nemačke, 30-godišnji Aleksandar Trifunović iz Gibarca odlučio je da se posveti očarstvu i tako sledi svoje dečačke snove. Vođenje farme ovaca zahteva puno napora, neizvesnosti i odgovornosti, ali za mladog, ambicioznog farmera ovaj posao predstavlja zadovoljstvo. Pohvalio nam se nedavno uvezenim vrhunskim priplodnim materijalom iz Češke. Reč je o stadu od 6 mladih ovnova rase Romanovski, koji su nakon uvoza bili u propisanom karantinu. Ovi ovnovi moguće da unaprede još moju proizvodnju i ranije sam uvozio sa od istih odgajivača iz Češke priplodne ovnove, ali koliko to važi za mene, možda sad to deluje malo uzdignuto, ali mislim da ovi ovnovi mnogo znači, da su i od nacionalnog interesa, jer ipak je ovo sveža krv, najbolja genetika koja se mogla uvesti iz Češke. Ovde su tri šampionska grla, prva tri mesta Češke, što ja mislim da bez ikakve sujete ili ljubomore prema drugim odgajivačima, ali mislim da ovo nijednom još odgajivaču nije pošlo za rukom, bez obzira od koje rase, da prva tri mesta iz jedne, tako da kažem, kalendarske godine dođu na jednu farmu. Dolazili su i ranije u Srbiju, ali na više farmi. Ja sam se uspeo nekako izboriti da, evo, u ovom uvozu sada dođu prva tri mesta prošlogodišnje, prva tri mesta Češke, i to je nešto uz njih još naravno i druga tri ovna, tako da četiri krvne linije ovnova, tako da ovo je sad nešto što ja mislim da će i na mojoj farmi, ali i njihovi potomci, da će da unaprede romanovsku genetiku u Srbiji. Trenutno je plotkinja baš odraslih ovaca, oko 180 komada, sve tri rase, dok je romanovski nekih 110 komada ovaca. Imamo 10 ovnova, od tih 10 ovnova 6 krvnih linija, tako da imamo neke ovnove čak, evo, i više krvnih, ista krvna linija, više ovnova. To govori o tome da ne pratimo slepo samo krvne linije, nego ipak gledamo kako je to grlo i kakav je njegov kvalitet. Pored ovaca rase Romanovski, tu su i stada rase Suffolk i Ile de France. Zadovoljan je pogodnostima koje država pruža mladim poljoprivrednicima. Korisnik je IPARD fondova, farma se uredno vodi kako u oboru, tako i na papiru. Veći deo hrane za grla proizvodi sam, nešto zemlje ima u svom vlasništvu, a koristi i površine po pravu prečak zakupa. Kada je reč o plasmanu, deo se prodaje u mesnu industriju, a veliko interesovanje vlada i za priplodni materijal. Što se plasmana tiče, evo, bar za sad, ja problema nisam imao. Dok je bila korona, tu smo malo imali, ajde da kažem, problema, ali smo i to rešili. Problemi su bili u tom smislu da je bila jako mala cena, ali smo se i u toj ceni pronalazili. Imamo odličnu saradnju sa klaonicom Agro Papuki i druge klaonice ni ne tražim. S njima, kad imam klaoničnu jagnjad, njima predajem i oni su s tim zadovoljni i jednostavno ne menjamo tu saradnju, neću da kvarim nešto što dobro funkcioniše, redovni su u plaćanju, zadovoljni su sa našom robom i neka taka saradnja ostane. A što se tiče priplodnog materijala, ne znam, stalno se traže grlo više. Evo, do sad, evo, mi sad trenutno nemamo šta da ponudimo. Sve se rasprodalo, čak imamo i nove rezervacije za nova grla. Pogotovo sad od ovih priplodnih ovnova, to ja mislim da će sad tek da bude, već se ljudi javljaju, ali ne želim još nikom ništa da obećavam, želim i sebi dosta da ostavim ženki i nešto i muških, tako da pa ćemo da vidimo, neki višak će sigurno biti i prodati. Svoju odgovornost i posvećenost radu na farmi Aleksandar je potvrdio osvojenim šampionskim peharima na sajmu. Pripreme za Novosadski sajam već su počele. Ova grla se, eto, nadam da će se izložiti na sajmu ove godine u Novom Sadu. To će biti jedna, tako da kažem, jako reprezentativna kolekcija na sajmu, koja, eto, želim da je prikažem i našem narodu šta smo to uvezli. Imamo već najave iz Rumunije, iz Bugarske, iz Makedonije, od kolega koji su bili prošle godine na našem štandu na sajmu, i najavili su i ove godine doći i na sajam da nas posete, baš da vide ovu kolekciju, a i doći kod nas kući da vide i naše stado. Ja gledam da grla koje izložim na sajmu, da to budu najbolja grla s moje farme, da ja narodu prikažem čime ja raspolažem ovde. Sad, nebitno, recimo, ovo su uvozni ovnovi, oni se ne ocenjuju na sajmu i meni to tako nije bitno. Meni je bitno da se oceni moj rad, šta je, ma mislim da je narod i najmerodavniji u tom ocenjivanju, a
Šta je potrebno da se grla izlože, to ja mislim da je bitna je tu genetika, bitna ishrana, nega u datom periodu da se grla još išaju, da grla budu u dobroj kondiciji, ne predebela, ne smu da budu naravno ni mršava. I mislim da tu ima malo i sad neke čari, koliko pojedinac ima volje da to i uredi životinje, i moje se životinje i više puta kupaju i četkaju se, i tako da kažem da to bude nešto najlepše, to se može da se prikažu ta grla, tako da nastojaću i ove godine tako da radim, pa evo vidjet ćemo sljedeće rezultate. U skorijoj budućnosti je u planu proširenje stada. U uspeh na predstojećem sajmu našeg sagovornika ne sumnjamo, jer ga uložena energija i velika volja dovode do pozicije najboljih u regionu.